Buđenje uz televiziju Pančevo i ovoga jutra smo sa vama. Danas je inače 21. august, 22 stepena u našem gradu. U nastavku emisije predstavljamo našeg narednog gosta, sa nama u studiju gospodin Zoltan Bisak. Ovog jutra ćemo ga predstaviti kao nekoga ko nam stiže iz foto kluba Dunavac iz Ivanova. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našli. U suštini se dva puta godišnje družimo sa vama. Kada dođe foto safari, to je u proleće, zavisno od vremena da li je april ili maj. Da. I uvek 15. avgusta na slavu koju Ivanovo obeležava, kada je zapravo se otvara izložba Ivanovo u fokusu, pa je tako bilo i ove godine. Pa onda na početku odmah pitanje, da li Ivanovo postaje jedna od centara fotografije u našoj zemlji? Ivanovo malo mesto najmanje na teritoriji grada Pančeva. Pa jeste, Ivanovo je klasično banatsko selo, mada ono danas klasičnih banatskih sela i nema, ali još taj duh Banata je zadržan, tako da je interesantan za fotografe. Malo mesto, prijatni ljudi, naviknuti na fotografe, što fotografima olakšava posao i onda rado dolaze i van tih safare i organizovanih druženja. Tako da ja vrlo često srećem kolege tako kad dolazim s posla, kako se šetaju selom ili nasipom i fotografišu i obično tada naprave možda i interesantnije fotografije koje mi kasnije vidimo na izložbi 15. augusta za Seosku slavu. Znači, sad je prošle nedelje otvorena izložba, ta najnovija Ivanova u fokusu. Oni koji nisu mogli da dođu na otvaranje, pretpostavljam da mogu da dođu do Doma kulture i da vide sve te fotografije. Naravno, svakog radnog dana, znači, čak i iz vikenda mogu ako se najave Doma kulture ili meni, pa bude otvoreno, znači, samo za njih. Može svako da vidi, katalozi su još dostupni, tako da može da uživa u fotografijama koje su nastale i u Ivanovu, a i negde drugde, pošto imamo i slobodnu temu koja je isto jako interesantna za gledanje. Jeste, ja sam gledala te fotografije, bili smo tamo na izložbi i stvarno kako to fotografi drugačije gledaju svet oko sebe i zaista dosta toga interesantnog može da se nađe. Pa koliko se sad, kada pričamo o ovoj izložbi Ivanovu fokusu, našla fotografija i ko zapravo donosi odluku koja će se fotografije naći na izložbi, od koliko nečega treba da napravimo tu izložbu? Koliko tu stigne fotografije i onda pravite zapravo izložbu? Pa mi smo specifični po tome što na temu Ivanovo svako šalje dve fotografije i to sve idu na izložbu, znači nema izbacivanja, znači svaka fotografija koja stigne, kakva god da je i tehnički, ako je neispravna, ide na izložbu i svaki autor ima jedno od te dve fotografije u katalogu. I selektor, Dragoslav Mirković, koji je bio na otvaranju izložbe ove godine, majstor fotografije, inače Fotosaveza Srbije, je imao tu, da kažemo, ili čast ili zadatak da odabere po njemu najbolje fotografije. Kad kažemo najbolje fotografije, to je opet, verovatno bi neki drugi selektor napravio drugačiji izbor, ali ne sumnjam da bi bar pola fotografija nagrađeni bilo tu gde jesu. Tako da fotografije su kvalitetne. Ove godine smo imali, po mom ličnom mišljenju, kvalitetniji izbor. Iako su se nagrađene fotografije isticale od ostalih, ali i ostale fotografije su na jako visokom nivou, za razliku od ranijih godina gde selektori nije imao neka velika posla, nego jednostavno te kvalitetne fotografije su se isticale same po sebi. Ove godine je to bilo malo, iako selektor kaže da nije bilo teško, ali mislim da je bilo malo teže nego ranijih godina. Stiglo je fotografije od 100 autora, pošto nisu svi autori poslali dve fotografije, neki su samo jedno, bilo je 196 fotografija. Sve ukupno? Sve ukupno na temu Ivanovo. Da, imamo dve teme, temu Ivanovo i slobodnu temu, da. Da, a na temu slobodno, od 148 fotografa, svako je poslao po 4 fotografije i od toga žiri, tročlani žiri, je odabrao 91 fotografiju koliko mi možemo da izložimo. Pošto većina izložbi i kod nas i u svetu su projekcije ili se izlažu samo nagrađene, mi izlažemo sve fotografije koje primamo na izložbu i po tome smo jedinstveni i još držimo tu tradiciju da mi izlažemo i štampamo ovaj katalog. Za razliku od većine izložbi u svetu gde obično dobijete prezentaciju na sajtu i katalog u PDF formatu. Dobro. E sad, ono po čemu je vaš fotoklub interesantan? Vi radite isključivo sa decom
i to radite iz čiste ljubavi, da toj deci prenesete tu ljubav prema fotografiji. I stvarno to je jedna veoma specifična umetnost, ja bih to tako rekla. I zaista uvek kada pričam o fotosafariju i ovoj izložbi, Dom kulture i Dunavac zajedno to zapravo uvek rade. Pa tako smo i počeli, pošto da bi bili fotoklub, trebalo bi da imamo i financije odvojeno i sve to. Mi se ne bavimo uopšte finansijskim delom, znači nemamo nikakvih primanja finansijskih, tako da svako ko dođe kod nas može da dobije znanje, zadovoljstvo, ako želi. Nije obavezno da ostaje, znači ko ostaje, koliko želi. Mi to radimo čisto kao entuzijasti. I to radimo i ne samo u Ivanovu, nego smo preneli i u grad. Znači, da, moram da isto kažem, izvinite, vi ste i profesor, odnosno nastavnik u školi Đure Jakšić, pa onda imate i svoje mališan u okviru škole koja također se bavi fotografijom. Naravno, i mi organizujemo zajedničko druženje sa decom iz Ivanova. U svake jeseni počeli smo da pravimo poslednjih 2-3 godine fotosafari za mlade autore, tako da pokušavamo da ih spojimo, da se oni druže i da vole fotografiju na neki drugačiji način, pošto je fotografija danas dostupna svima, ali da oni ne škljocaju, nego da naprave interesantne fotografije koje će gledati na svojim zidovima. E li onda oni mogu da dođu na taj veliki fotosafari koji organizujete svake godine? Naravno, mada tada i ja kao organizator i Dom kulture nemam baš toliko vremena da im se posvetimo jer je jako veliki broj ljudi, tako da smo zbog njih organizovali taj poseban fotosafari koji je jako sličan onom koji imamo mi za ove odrasle, samo što su tu deca i imaju više vremena da fotografišu i možemo više da im se posvetimo. Odakle, evo sad to sigurno znate, vam je recimo na fotosafariju iz najdalje zemlje bio neki fotograf, da je čuo za Ivanovo i da je došao. Možda i naš čovjek? Pa najdalje je bio čovjek iz Japana, tačnije ambasador Japana u Beogradu, se bavio fotografijom, to je pre jedno 10-15 godina i on je nama bio gost i mislim da je on najdalji učesnik safari. Jeste da je u tom trenutku prebivalište mu je bilo u Beogradu, ali generalno, znači, zemlja Japan je najdalja odakle su došli, ali dolaze nam tu ponekad Francuska, Austrija, uglavnom zemlje iz regiona, znači Bosna i Hercegovina, Slovenija, znači oni su manje više redovni gosti i vole da dođu i da pošalju fotografije. Manje više iz regiona nam stižu prvo fotografije kada otvorimo konkurs, znači Slovenija, Makedonija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, znači oni prvo pošalju fotografije. Ponekad se ja zabrinem da ovi naši neće li poslati, zato što svi čekamo, i ja kad šaljem, čekamo posljednji trenutak da vidimo možda napravimo neku bolju fotografiju, pa onda sve stigne to na vreme, ali uvek uz neku malu brigu da nećemo imati dovoljno fotografije. I razumijem vas potpuno, a kako vi recimo odlučite, kažete, e sad je dosta, ili kažete, e ovo je ono što sam hteo, ovo je ono savršenstvo koje sam hteo da zabeležim? Pa, postoje razni fotografi, znači ima oni koji se šetaju pa vide nešto što ih interesuje pa naprave fotografiju. Ima oni koji imaju ideju u glavi pa to kreiraju. Ja ponekad krenem sa nekom idejom i napravim neku fotografiju koja nema nikakve veze sa tim, ali opet sam jako zadovoljen i jako dobro prođe. Među poslednjim fotografijama mi je fotografija čoveka kako jede burek. Otišao sam da fotografišem pijac gde se prodaje ona živina i sve to. Nisam bio zadovoljan ništa, ajde odem da doručkujem i eto, stvori se situacija. Nisam čak ni gledao, fotoaparat je bio na stolu, pritisnuo sam dugme i eto, napravio fotografiju koja jako dobro prolazi i koja je jako interesantna kad se tako gleda. Znači, čisto može da bude i slučajnost, ali može da bude i sama ideja. I zapravo fotografije mogu da nastanu svaki, evo, čovjek jede burek. Mislim, neko je možda ne bi palo na pamet, ali verujem da vi kroz taj objektiv fotoaparata to vidite potpuno drugačije nego kada bismo mi gledali ovako. Što se tiče ovih omladinskih izložbi, će li one biti, to nas samo negdje u novembru očekuje? Jeste, za sve mlade autore koji se bave fotografijom, danas se svi bave fotografijom, za možda nedelju dana na sajtu Fotosaveza Srbije bit će postavljene propozicije za Republičku omladinsku izložbu fotografija koja se realizuje u dve kategorije, znači autori do 16 godine i od 16 do 21 godine. Zašto je bitno da dobijamo radove i da učestvuju? Prvo, ti radovi će biti izloženi, znači zavisni od domaćina, znači koji grad je domaćin ove izložbe.
Drugo, tih fotografija se pravi kolekcija koja predstavlja našu zemlju u svetu, znači na FIOP-ovim bijenalima. Nažalost, na ovom poslednjem bijenalu nismo učestvovali u starijoj kategoriji jer nismo imali dovoljno kvalitetnih radova da bi sastavili kolekciju, jer kolekciju čine 20 fotografija od najmanje 10 autora. Znači, prošle godine je bilo jako malo autora na kategoriji od 17 do 21 godine, tako da nismo imali dovoljno fotografija, a pouzdano svi znamo da svi fotografišu, da ima kvalitetnih fotografija, samo jednostavno treba poslati na mail. Obično tu se dobije i katalog i razne nagrade u vidu fotografskih knjiga koje fotografima znače više nego medalje ili bilo šta drugo. Mm. Tako da nagrade su zaista primamljive za fotografe. Samo treba poslati fotografije i to nije nešto komplikovano. Za sve informacije mogu da se obrate Fotosavezu Srbije. Mogu da nađu tamo i moj broj telefona kao neko ko je zadužen za rad sa mladima. Dobit će sve informacije. I volio bi da bude što više fotografija, da napravimo tu što bolju kolekciju da predstavlja našu zemlju, znači u svetu. A možemo da kažemo da će možda ponovo Ivanovo upravo biti mesto gde će biti održana ta izložba. To ste rekli, to se menja. To se menja. Mi ćemo preuzeti, prošle godine bilo u Aleksincu. I bilo je otvaranje postoji u Ivanovu, znači pošto je veliki broj autora bilo iz okoline, znači ne samo iz Ivanova, nego iz okoline Pančeva, iz opštine generalno Pančevo. Tako da smo mi napravili otvaranje izložbe i u Ivanovu. Ove godine bi trebalo opet Aleksinac da bude domaćin, ali verovatno ćemo isto napraviti otvaranje i u Ivanovu ili negde u nekoj galeriji u Pančevu, ako uspemo da je dobijemo, zato što je veliki broj fotografa koji iz Pančeva i okoline šalje fotografije na te izložbe i red bi bilo da i oni vide tu izložbu, jer ne mogu baš svi da odu do Aleksinca da pogledaju izložbu. Naravno. Ništa, onda, ko je zainteresovan otvorene izložbe Ivanovu u fokusu? Ko je po redu? 16. ove godine. Jedne godine smo preskočili izložbu, imali smo safari, ali smo preskočili izložbu zbog nekih tehničkih stvari, ali eto, 16 godina imamo ovu izložbu i nadamo se da ćemo i nastaviti tako. Zoltane, hvala vam puno što ste izdvojili vreme i došli danas u Buđenju s televiziju Pančevo i već evo sa početkom školske godine vidimo svu Ivanovu, da vidimo ono kako deca šetaju mestom i stvaraju nove fotografije. Naravno, bilo mi je zadovoljstvo.